došli u ovakvom velikom broju, doduše očekivali smo da će doći u ovakvom broju sudeći da Federer na ledu su osvojili 2016. To je kraj 2016. Mislim da je ono, 90% vas će da kaže spaso mi je usrano 2016. godinu jao i na ledu. Ja sam rekla jao i namerno. Ali, hvala vam, ja sam Višnja Gročić i poznata sam kao Veki Čeri, cosplayerka i ja ću zajedno sa mojim ovde kolegama da vam držim malo predavanje o sportskim animeima i kako je došlo do toga da fascinantni sportski anime koji su namenjeni za muškarce postanu nešto što devojke gledaju kako bi mogli da šipuju međusobno likove. Tako da se nadam da će vam biti zanimljivo. Ja sam Renan Scarfinga i Grujić koji trenutno razmišlja kako je uopšte dospeo u ovu situaciju. Mi ne znam kako smo mi ovdje, ali pristaj, to su domenili. Nije imamo vremena za heteroseksualnost, tako da... Uglavnom, ja treba da držim tu mušku stranu, zajedno sa kolegom Jusom, koji je, nažalost, sprečen da se pojavi. Te, da sam ja ovdje da bi kao Bejagi držao stupnicu tom, da kažemo, izvornom sportskom anime, to je to. E vidi, ja ću da branim ove strane. Ja sam Kristina, mene znate kurabane generalno, vodim uglavnom reviju izvođača na japanizmu, ako i odakle drugde, odatle se znamo. Ja ću zapravo da branim obe strane, zato što sam ja veliki fan sportskih anime serija i generalno tih dečačkih tema, ali isto tako sam i veliki fan šipovanja, tako da, u svoje vreme to je bilo... Dobro, mislim da će ovo biti jedno zanimljivo, pošto ja nisam neki hardcore fan, da mislim da ćemo da ono dajemo debate ovdje malo. Potrudit ćemo se da ovo bude malkice ozbiljnije predavanje, u smislu treba pomenuti i dostupnost materijala na samom internetu, kako ga naći, gdje ga naći, šta su neki prvi searchevi kada ukucate naslov neke serije, gdje na nekim serijima odmah iskače naslov serije totalno gej i tako dalje. Tako da ćemo pomenuti taj moment i pomenut ćemo deo na koji ja hoću da obratim pažnju, a to je kako dolazimo do toga da teme koje bi trebale da budu ono ozbiljne, rivalstvo, sport, generalno, timski duh, se svedu na to da ko koga šipuje. Bukvalno, tako da ćete saznati kako je magično šipovanje i pravljenje sve gorih i gorih sportskih animeja u zadnje vreme, ako gledamo sa strane sportskih animeja, mislim, treba da ti prikaže sporta, ne dvojke začak. Pričam ili to! Nadam se da ovdje nema malo leta djece koje ne smije odlačiti. Ima koliko hoćeš, smisu. Ok, znači se da je ovo PG-13. Da nema nikog ispod 30. Izvinjamo se. Ajmo daj. Prvi sad počnemo polako, inače ovaj uvod trajimo da ćemo kada zapušiš išto. Daj. E sad, počni slobo. Možemo da počnemo, možemo. Ovo što vidite iza nas, ovo je jedan od, da kažemo, tih prvih animea sportskih i davne 1970. godine, koliko ja znam je napravljen, ja se ne sjećam tačno Ashita no Joe, tako. E sad, Scarfinger, pošto sam ja malo ne znam za ovo, mogu bi da uradiš nešto povodom toga. Ok, ovo je otprilike moj fah. Uglavnom, Ashita no Joe je priča o uspomenu razvoju jedne ličnosti, jednog dečaka koji promišlja da postaje bokserski šampion. E sad, ono što je, da kažemo, stvar koja je prvi Ashita no Joe izveo, je što je uspostavio, da kažemo, rivalstvo između dva glavna lika, koje je između Joe i Rikishija. I to rivalstvo u suštini je centralna poenta cele serije, jer realno gledano, boks kao takav, kao sport i kao veština je manje više sporedan. Sport bi mogao bude bilo koji, mogu bude klike ili mogu bude... Mislim da u suštini Ashita no Joe je tipične shonen one stvari koje su shonen animeja, to je rivalstvo između dva lika, to dolaženje do cilja ili vam level up kako gledate i prolaženje su uzeli su taj koncept i iskoristili ga na anime koji se svodio za u stvari
sport obično, tako da mislim da je to u suštini tako i počelo, tako što se taj koncept shonen animea prebacio samo na sport, na sportske, mislim, ti svi osnove. To što se Naruto i Sasuke lemaju i ovako, mogu da se lemaju i Ryu i isti đavo, mislim, to je potpuno shonen koncept, samo se bazira na jednom određenom sportu. Upravo tako. I stvar je u tome da je ovo mnogo rudimentalno, da kažem, amatoro je, i zbog toga nije toliko shonenasto, kao, jer uopšte nije tako romantično, tako... Ni najmanje. I najmanje, ni nije... Prevodu shonen koji bi trebao da bude normalan, a ne ovaj današnji shonen. Pa, manje više, jer ne znam baš koliko će ljudi se motiviše da se bavi boksom, ako vidi ono što je, što su liko i prošli. Da, tu za početak da krenemo od toga da oni startuju iz zatvora. Tako da, malo je ozbiljnija, da kažem, priča. U svakom slučaju, ja kad sam se pripremala za ovu tribinu, imala sam tri osnovne stvari na kojima sam tražila informacije. To su, verovatno svi znate, za AO3 ili Archive of Our Own. To je najveći sajt koji sadrži fanfikšene svih tema, od anime, mangi, običnih serija, filmova, igrice itd. I onda kad ukucate neki fandom, na primjer kao što je ovaj, odmah možete sa strane da vidite koliko ima najviše fanfikšena za određene paringe, pa onda odmah vidite koji su najpopularniji. U svakom slučaju, Ashitano Joe je, kao što rekao smo, matora serija, to je 70-ih godina. Ja je nisam gledala, recimo šta je moja motivacija kod gledanja uopšte shonen serija, a pogotovo sportskih serija, jeste da nekako ekranizacija bude lepa, primamljiva oku, jel te? Ovo? Ne. Ovo? Ne, nije ni meni. Prvo zato što je stilizacija tako da je gekiga u suštini, faktički kao ono baš krajnje mužanstveno, ali mužanstveno u smislu, ne u smislu lep mišljenja muškarca, nego u smislu ono... Bukvalno, ono, crtelica vrlo oštre, pokriti se. Niko nije posebno da kažemo ono lep, ajde čo, je lep na početku, ajde, to je to. I pozno ga nam nakaze na ringu i to je to. U suštini, očitavno Joe je studija karaktera, to jest kako se lik razvija kroz ono što mu se dešava, dešavaju se mnogo gadne stvari u ringu i van ringa također. Pa mislim da je čar toga što u stvari, ono što ja mislim i na što ja gledam sportske anime je zato što treba, prvo volim timske anime, sportske zato što volim timove, ali volim taj odnos jer vi morate da napravite karaktere da bude zanimljiv, morate da napravite neku priču da biste onda zavolili taj sportski anime. Vi sigurno nećete gledati to zato što oni igraju, kako se zove, odbojku ili košarku, nego hoćete da gledate zbog karaktera. Tako da sportski anime inače imaju taj zadatak da moraju da prikažu dobro njihove, znači sve, cijel plot, kako bi mogli da vas privuku da ga gledate. I to što pomaže, naravno, to što su lepo nacrtani, tako da su danas mnogo više se gledaju nego ranije, ali priče su isto jako bitne, barem meni. Mislim, mi svi znamo da je sa sportski anime bitno da se pobedi Grand Prix ili šta već, ali bitno nam je da vidimo razvoj karaktera. Ja zato gledam, na primjer, sportski anime zbog razvoja karaktera. Ovdje konkretno u ovoj priči mislim da je prvi put, kao što je Nenad rekao, uveden taj odnos rivaliteta. Imamo glavnog junaka koji i nema neku motivaciju za taj boks, ali on upoznaje u tom zatvoru, jel te, svog najvećeg rivala i kreće da trenira i njegova najveća motivacija je da pobedi u ringu svog rivala i onda se sad oni u ringu. Da, a vi gledate... Zamislite zašto je to ženama i kako se zove, generalno dao ideju da... Šta bi to još drugo mogla nije... A kad smo već do toga, onda ćemo da prijeđemo na 1993. i se slam dunk animeom. Sad već počinjemo da gremo. Znate ovo što je poimenula Kristina, izvini. Ništa. Je to definitivno. Rivalstvo se pojavilo u 1970. Koncept rivalstva je krenuo sve više i više da se, da kažem, razrađuje za sportske anime. Da je došlo do slam dunka koji je imao, znači ono, rivalne timove i napravio takav boom gde su oni kasnije saznali, kada su ispitivali ljude, oni su saznali da
ciljali su naravno mušku publiku, jer muškarci, jel te, vole sport, a saznali da žene većinom gledaju zato što su šipovale iz rivalskih timova i iz drugih timova metisove ljude, i onda su bili u pozonu, aha, zato je Slam Bar Dunk bitan, kao, da kažemo, taj koncept šipovanja međusobno zbog rivaliteta i tog, te muževnosti i toga kao, jer negde žene su bile, pa on je lep i on je lep, ajde ja njih da spojim zajedno, njih je lepši kad su zajedno. Ove, ali ajde. Pa dobro, možemo da budemo realni, tada su bili lepi nekome. Pa mislim, ova animacija, evo ja upravo gledam sad ovdje ove klipove, best of. Nije baš klasično. Nije klasično danas. Nije onaj ženski model muška lepote. Nije, možda je tak bio, ko zna. Šta znaš? Mislim, da, i ovo su, sad ćemo da kažemo, 90. Godine. Ovo je možda bio i deo nekih 80-ih, ali već... Tu već. Pa i mislim da je manga izašla 80-ih, a anime izašla 93. U svakom slučaju, Slam Dunk je jedan od naslova koji je prvi izazvao nenormalnu popularnost među tim shippingom i vi sad kada pogledate seriju, ukoliko ste gledali seriju, imate onaj klasičnu premisu glavnog lika koji je delikvent, njemu se to ne sviđa, uopšte njega sport ne interesuje, međutim tu se pojavi jedna devojčica koja njega ne ferma 2%, naravno. I naravno, uvijek je tako, i onda on krene, sad će on njoj da se dopadne i tako dalje. I onda kao, ali ona voli košarku! E sad ću ja košarku, nema veze što ja ranije nisam košarku. Ergo i ja volim košarku. Ergo i ja volim košarku. Od jedan put volim košarku. Jeste. I onda on dođe i igra košarku. Nema veze s njom, ali tako volim. Ali pokazat ću ja svoj mišić. Kad skočim visoko da dam bananu. A onda u istom tom timu se pojavi njegov, kako da vam kažem, Senpai. Pa, aj, senpai jeste, on je stariji od njegovu seriju. Pa to. Pa se senpai. Pojavi se njegov senpai, koji je u stvari njegov ultimativni rival. Zašto? Zato što se devojčica loži na njega u stvari, aha. I onda tako. I onda tako po devojčice. One to another, devojčice potpuno nebitno priče. Znači, bukvalno, krenulo je od toga da onda su oni bili fuzani, ali njih dvojica, ali njih aprilja, ali oni rivali, ali bili bi savršeni. Max se ribo smetaš, pa znam. Max se ribo. Bukvalno, svi su se borili da žena postoji. Svi su se borili da ona bitna tu. Da je zato ona koga briga za ženu? Njih dvojica su lepe, ajde, možda. Pa nije diskriminacija, mislim, veoma jasno što je bilo tema ove tribine, mislim, nemojte očekivati. Budimo realni, ako ste došli na ovu tribinu, došli ste većinu, kao što rekli, zbog Yuri on Ice, molim vas, čujte. Strpite se, sad će polako. Molim vas, nisu nam žene tema ove tribine, mi se izvinjavamo, evo, dve žene sede ovdje i pričaju o stvarima koje nisu. O ne ženama, te tako. E sad, naravno, Slam Dunk je zato bitan, ali sljedeći u kome ćemo pričati temu gdje je anime izašao. Zašto ovo vidim dalje? Sad ćemo da pričamo o Hajimeni. E sad, iskreno da budem, ja obožavam ovaj anime. Hajimeni Ippo. I ja ga mnogo volim, mnogo priču volim. Iako je ono, realno nema mnogo tu šta da se šipuje. Tako da. Hajimeni Ippo. Generalno nije monstruozno popularno što se tiče. Nije, ali je, meni se čini da je ovo jedan od onih tipičkih muških sportskih. Da više muškarci su gledali Hajimeni Ippo. Ovo je baš ono esencija mužanstvenosti. Bukvalno. I zaista se bavi sportom. Mislim, zaista se bavi sportom. Zapravo se bavi sportom. Sport je centralna, da kažemo, tema svega i oko samog boksa i razvoja likova kao boksera. Znači ne kao likova sami koji su u suštini takve kakve su cijelo svoj vreme, nemaju nikakav razvoj, samo se razvijaju u suštini. Da. I baš je pravljeno za pravo muško publiku i drama je isto onako mužanstvena, neke motivacije su fazom na prelazilaženje. Stil crtanja je takav prosto. Mislim, tako, znači, sve je to, da kažemo, nešto, da kažemo, pravo pravljeno baš za muško publiku, bez nekakvih ustupaka, bez nekakvih to za sad. Da, jesam. Mislim, Hajimeni Ippo je veoma popularan naslov, prevashodno zbog dobre priče. Ne dobro u crtežu, ali dobro. Dobro i simpatično, mislim. Mislim, generalno, svi ovi naslovi o kojima ćemo mi pričati, retko koji je, da kažem, lep. Mislim, vidjet ćemo... Klasično lep. Da,
počinju biti lepši i lepši, ali neki su kao... Sada malo zakinu u animaciji, pa ono kao Juri od jedan put ima jednu dužu, ima kraću ruku i tako dalje. Ili kad, kad mašipa proteže direkta, direkt tipa 2 metra. Pa bukvalno. Ali Hašim ne ipo zašto je bitan, je bitan zbog toga što se gleda bukvalno kako se dolazi do cilja, kako čovjek se motiviše i šta se dešava. Znači u priči Hašim ne ipo se dešava da je on bio dosta maltretiran i onda ga našao ga jedan bokser, odveo ga je kod sebe, da se on, da ga znači pomogao mu i sve. I kasnije je on njega naučio da se boksuje prvo zato što je htio da nauči čovjeka da se brani, a onda kasnije on to zavoleo i krati dalje tako ide i tako dalje, pokazuje potencijal. I bukvalno vidite kako se razvije jedan bokser. Sportista, kako se razvije sportista. Razvoje pozicija zero to hero, bukvalno. E, bukvalno, Hercules reference. Da, Hercules reference, da. I što mi se posebno svidjelo, ovdje zato što dosta je boksera modela, likova modelovano po pravim bokserima, gledali lik je recimo Tyson. Tyson u lagom kategoriji. Tyson kategorija A. Te je uglavnom, i vidjelo se da se dosta ima omaža pravom borilačkom sportu i makoliko bilo tih pretjerivanja, ipak to je sve relativno koherentno i obraćalo se dosta pažnje na to pri pisanju i pri pravljenju samog anime. E, a sad ćemo da pređemo na... Prince of the Ring! Prince of Nadam se da ste gledali ovaj, ovo je jedna od dobrih serija. Jeste dobro, da ih šipuješ. I lepi su, da. Lepi jesu, da. To bi realno bilo dosta popularno u gledarskom zemljom na televiziji. Iskreno, mislim da dosta ovdje ljudi nije možda gledalo Prince of Tennis, ali ja mislim da ovo prvi ono anime sportski gdje su ljudi krenuli da šipuju kao ludi. Prva Kristina. Ja sam tako zbog dotičnog princa i završila u ovoj tribini jer je neko pomenuo Prince of Tennis, ja sam bilo tako... I onda je samo dodatak. Da. U svakom slučaju, Prince of Tennis. To je u svoje vreme, mislim, dobro, to jeste bilo davno. Pa 2001. mislim. 2001. To su naši, mislim, budimo realni, ovo smo sve daca mlađe od nas, to je naša neka generacija. Da. 94. i tako to. Ja sam to gledala u srednjoj školi, što je otprilike tih nekih ranih 2000-tih. Ja sam bila osnovna. Da. Ja sam to gledala tada i meni je to bilo nenormalno interesantno, pre svega zato što onda sam kasnije zamrzela tenis zbog pretjerane popularnosti, ali tad sam ga zapravo volila zato što se serija bavi stvarno dobrim timskim radom, nekim višim ciljem za koji se oni kao tim bore, prevazilaze neke lične... Da, ono što je meni najbolje što Prince prevazilaze svoj lični, da će hoće da ne bude bukvalno senka svog oca profesionalnog tenisera, nego hoće da postane ono ime za sebe, da ljudi znaju njega kao njega, ne, e vidi, to je tatin sin! Jesi, tu imate one fenomenalne ove fore sa udarcima raznoraznim, pa onda gledajte, četiri puta spini, mislim, tako neke gluposti, shvatite da ono, provodite sate i sate gledajući kako se lopta prokleto vrti, mislim, s jedne strane mreža na drugu. Otprilike što mu dođe koji regularni tenis. Pa, bukvalno, samo bez dodatnih zvučnih efekata. Da, u svakom slučaju, jako popularna serija, ima nenormalan fandom, baš nenormalan fandom. Po brojnosti ili po afinitetima? Kad kažem fandom, da, i po brojnosti i po da. I po tome, da. Da, nema ko se s kim nije tu šipovo i vi kad odete, na primjer, na Eren Fantasy, koji je isto jedan jako, jako popularan i veliki forum, biggest yaoi collection ever. Hvala. Da. Dala si im source. We're gonna die. Vidim sada već Facebook ovako postovi i samo ovako slike ovako lete sa foruma. Pa znate, pazite sad ovako. Jutros kad sam se spremala za ovu tribinu, bilo je onih momenta, ok, treba da se ulogujem na Erin Fantasy, treba da se ulogujem na AO3. Čovječe, ja sam to posljednji put koristila pre 10 godina, ko će se setiti šifre. Tako da je meni masa vremena prošla dok se ja ulogujem u to, da vidim šta je bilo interesantno i tako dalje. Saznala koji su novi fandomi izašli. Koji su novi fandomi izašli.
itd. I vidjela sam da drže se i dalje oba foruma, odnosno sajta. Uglavnom, tamo imate najneverovatnije izvore svega i svačega. Znači, eksplicitno je Yao i BL kontekst. Content. Sadržaj. Falilo mi reč, inače bi naravno rekla sadržaj. Sadržaj, jel te? I uglavnom, Prince of Tennis je nenormalno popularan. Imate kombinacije, jel te, kad imate tim, onda imate i da mešate šta god. E sad, da, šta se meni sviđa kod Prince of Tennis je to što si uvek mogao da znaš nešto u svakom karakteru. Dok danas se samo ubace karakteri nijetkuda i onda magično stoji dve epizode od jedan put nigde, pojavio se i kraj cijele sezone. Jeste, ovdje se prilično razvijaju svi likovi, prati priča jako dobro i ne fokusira se isključivo na jednom glavnom liku, nego prati svakog karaktera i svaki karakter ima, da kažem, svojih 5 minuta. Da, da kažem, to je u stvari bila suština sportskih animaja pre, da svaki, da kažemo, deo tima ima svoj spotlight, da se o svakome zna, da vi njih naučite i oni su bili dobro razrađeni kao karakteri. Što dalje ide, to se sve više napravi da bude lepo i da bude shippable. Jeste, ali uzmem u obzir da su tada serije trajale maratonski, znači ja mislim da Prince of Tennis, ja sam godinama gledala Prince of Tennis jer sam ga gledala dok je izlazio. Pa da. Kako tu ima sezona uopšte? 5-6? Ima, ja ne znam koliko sezona, plus semifinals, plus finals mislim, ima koliko hoće. Ima mali milion sezona. Spoiler pobede na kraju. Ja moguće. Zamisli. Spoiler. E sad ćemo da pređemo na moj guilty pleasure. Čovjek rekao ništa na temu Prince of Tennis. Nema šta da kažem na temu. On nema šta da kaže. Nema šta da kaže. On bi rekao. Ja sam se vjerujem. Trenutno užas. To je skočili. Zašto sam mu skočio? Šta radi? Evo, tvoja išla tako. Naravno. Ovo je moj guilty pleasure. Ovako. Dan 2005. više nije krenula da gleda anime. I onda je slučajno našla evo čiku ovde u ćošku. Ovog lepog čiku što ima ovde Marks. A šta je tu lepo? Ja stvarno... On je meni lep, čuti. Ja nisam mogla se poveže, majke. Ja sam čiku vidjela i bila u fazonu, ja lepi čika, ja daj da vidim. I onda sam sebe našla u situaciji da sam sedela i čitala forume o američkom futbolu, učila sve moguće o američkom futbolu što sam mogla, zbog lepog čiki tamo dole, E sad, ono što ja volim iShield 21 je zato što ja inače volim anime koji je sport koji ima timove. Ja sam inače više team sen, figure skating, to mi je lepo da gledam kao ples. Ali, u suštini, volim timski rad i ono što je mene dovelo... Timski rad. Ajde. Ali, mene uopšte ovo nije privuklo tada zbog shippinga, mislim, jeste me čika privukao, ali nije privuklo zbog shippinga, nego zbog toga što sam ja došla i krenula da gledam crtani sa... zbog čike i onda sam vidjela da se vrti oko drugog čike, sve. I bilo fazorno, ali onaj čika gde je, počinje epizoda i shvatila da u stvari se vrti oko glavnog lika. Trenutno ne mogu se setim imena. Fora je da je on, priča se vrti oko toga da je on prosto zatvoren u sebe, nije neki veliki onako... Ili je Sena ili je Shichiro? E, Sena, hvala. On je zatvoren u sebe i čika tamo lepi u uglu, Hiruma, koji je kapetan svog američkog fudbalskog tima, dolazi kod njega i kaže, e ovako, pošto vidim da ti imaš potencijal i sve, ti ćeš doći kod mene, ja ću tebe da pomognem, da se ti to malo oslobodiš i tako dalje. Nemojte da mislite što da ne. Mama se baš... I njega u stvari zašto se zove iShield 21 je zato što on njemu daje nadimak iShield 21 da on pod tim, da kažemo, lažnim imenom može sebi da daje drugu personu i da bude uspešan i u stvari gledate kako glavni lik uz pomoć cijelog tima koji mu pomaže se menja i polako počinje da saznaje da ima potencijal za neke više stvari itd. Dok čika ovde u ćošku je mnogo čudan pa ga tera tako što ga dođe i krene da puca sa puškom u sred, ne znam, u sred svlačionice. Ali u suštini, 90% ljudi je to privlačilo zbog shippinga i to je bio, da kažem, koliko toliko privlačan stil crtanja. iShield 21 je bitan zato što je tu bio jedan od
Ne računamo tog, ne računamo tog čiku. Majmunoliki. Mislim na glavnog čiku i na ovog, mislim na Senu i na Hiru. Jer su se oni najviše šipovali i ono što je bilo kod njih karakteristično je to što su imali neku vrstu komedije, što je onako malo, da kažem, donelo pored nekih starijih, ono ranije kao Hadžime, neko koji ima vrlo teške teme, bio je onako malo komičan, malo je više podsjećao na shonen nego na onaj tipičan shonen više nego na sport uopšte niko nije ni gledao, a nego taj razvoj cele priče. Ali to je bio, koliko se ja sećam, jedan od tada 2005. pa bio je poprilično popularan, ali mislim da je Pricu Penis i tada i dalje držao na grupan. Apsolutno. Apsolutno. Izvinjavamo se. Da to bilo namerno. Izvinjavam se, toliko sam puta pomenula pogrešno ime da sam zaboravila kako se zove. Ali, kad smo došli, kad smo već kod sportskih animena, dalje, o čemu ćemo pričati, to je... Čekaj, stani da mi nešto kažemo da, na temu majmunolikih likova. Izvinjavam se, majmunolikih likova. Dobro, ali imao je neki ti komični likovi, pa šta hoćeš, izvini, Chika Hiruma je lep. Ali, čekaj, imaju... I Chika Sena je lep. Imaju potato guy. I don't care. Imaju čovjeka koji liči na krompir, imaju čovjeka koji liči na majmuna, mislim. Ajde, to je puno diverzitet. A neko se loži na to uvek, Dobro. To što ti voliš lepe čiki bišonene, to je druga stvar. Ali ne, mi si patičan čika koji majmuna. Tuđi fetiši su uvek čudni. Jako i JJ lepo. Tuđi fetiši su uvek čudni, nemojmo se da neću da osuđujemo sad. Nismo li došli da osuđujemo? I potato guys. Krompirko! Dobro, krompir, he's a potato, we love potatoes, he's a kawaii potato. Pošto mi s ove druge strane gledamo ove videoklipove, pa mislim se smijemo na zadnju temu. Ekranizaciju linkova, znači, ekranizacija je stvarno jezivo. Ne, ekranizacija je katastrofa, to je druga strana. Ja sam gledala po gledu čini. A baš imalo problem da gledamo ovo, mislim čovjek koji čina majmu, to je strašno. Dobro, možda nije pravilno, isključivo zbog lepih tečaka koji sudare u oklopinu, tako da. Ali možemo da prestanemo čika majmu i da nastavimo da pričamo o sportskim animima? Možda, to ne bi bila loša ideja, na čelu, da, u principu. Ajde, sledeći. Bio bi red da ovaj škar malo preuzme. Sledeći je moj, ja mislim, fuck, da vidimo šta je. Pa jest. O, da, jest. Okej. Ko se sjeća sa japanizma tribine o kockarskoj trilogiji, ovo je jedan deo kockarske trilogije, One Outs. U suštini, ovdje je pomenut samo zbog toga što je jedan sport, a ne kockarska igra kao centralni motiv cele serije. Inače, po konstrukciji i po, da kažemo, dramskom zapletu i svemu tome, ovo je serija poput Takagi-a, Kaiji-a ili za neku manje iskustvenu publiku poput No Game No Life, tako nešto, u kojoj lik, Toato Okuchi, koji je profesionalni kockar, postoje da igra, biva profesionalnim igračem bejsbola, za svakog ovoga udarača, pošto radi kao bacač, kao ovaj lik koji baca u to pi, kao pitcher. Da, kao pitcher. I za svakog batera koga izbaci dobija tipa 5 miliona jena, a svaki put kad neko njega izbaci makar jedan put, on mora da da 50 miliona u svom klubu. I onda kreće zezancija, kreće psihološko nadmetanje, kreću planovi, kreće taktika. I naravno, ono po čemu je ova serija posebna je što nema nikakve tenzije tolike, zato što je Tokuči najdominantniji muški lid, znači glavni muški lik u istu dominantanu fazonu da ne možeš ga napametiti, ne možeš ga da... Ne možeš mu uzeti pare. Ne možeš nadigrati ga, ne možeš. Da. Kaiji je potpuno drugačiji. Jako je teška identifikacija. On je jedan od ovih likova koji su fazoni idoli. Ne self-inserti, nego idoli. Nego neko ko je kao toliko iznad da ono mora čovjek da mu se divi ili tako nešto. Da je to je u suštini cijela priča. Sa nije to bi toliko pretredno popularno. Od ova tri anime, Akagi, Kaiji i One Outs je najmanje popularan, najmanje primećen. I u suštini njega sam posljednjih pogledao i bio sam kao... Mislim, Akagi je možda čak i malo dominantni. Mislim tu, Akagi je, ali... Akagi je imao ne. A? Ne, Akagi i to... Tako je, Akagi i Tokuči su bukvalno razbijači, znači ne... Kako bih rekao, ne oborim ilikom, znači ne... Tako da je to... Ono što je meni zanimljivo tu je koncept kako para vrti i deburgija neće.
Znači, bukvalno, on je sebe bukvalno stavio u situaciju, mislim, on je znao da ima, da je dobar, ali, ono, bukvalno, para vrti de burgije neće, čovjek je krenuo to da radi da bi dobio pare. I uspeva imaju više. Pa, što se tiče ovog naslova, jedino što ja imam da dodam, jel te, iz mog dela koje ja treba da kažem, nebitno da ovo nije pretjerano popularan naslov vezano za shipping, znači čak se uopšte ništa ni ne nalazi, nema ga ni na AO3, ni na Erinu. Interesantna fora. Generalno ta trilogija nema ženskih likova ili uopšte, ili koji su ženski likovi izgleda kod neke poplave izbacila tu nekako višnice. Kod mene poplave izgleda. Jest. Ženske likove, znači. Tako izgledaju, kao ne znam ja, kao reklama za Quirio. Pa mislim, generalno u ovim naslovima koje mi pominjemo i uopšte, ženske likovi stvarno nemaju neku bitniju ulogu, sem osim da, budu... da motivišu likove da počnu nečim da se bave i da posle toga prosto... Pa da, ili budu ono centar zašto je Čika počeo da radi, ili budu fazon, ja sam tu to cheer you on as your friend. Da. Što je kod Kuroko na basket. Da. Stvar je u tome da je ovdje još manje uloga, znači ženski likovi su gotovo... U Kaiju ja mislim samo jedan ženski lik, u Onautsu ja mislim samo jedan, u Akagiju ni jedan, ja mislim jednog ženskog lika nema, tako da... Nikakve svojstva nema uče svoje. Pa tamo kod onih odbojkaša ima neki ženski. Da, ovaj, stvar je u tome da začuđuju biće, pošto su većina muški likovi, većina su ono... A njiši muž nastavi da nije toliko, da? Pa to, mislim, prosto ženski likovi nemaju ovdje neku ozbiljniju i bitniju ulogu, osim da, znači, ili budu prijatelji, sestre ili... Pa to, većinom neki sporedni lik koga ćete zaboraviti za 12. Sredstvo zaplata, faktički. Sredstvo zaplata. Ili nešto što je, pomaže, znači, ono da... Kao McGuffin, kao nešto tako. E sad, Giant Killing, čini mi se da nam je sljedeći. Naravno, Giant Killing. Sad, iskreno ću biti, ja nemam lagi vas ovom, ništa. Ja futbol ne volim. Vidimo se, čao. Jer... Evo ja bih mogu recimo da kažem nešto. Kako mi hoćeš? Kako izvoli. To je prva serija gdje smo vidjeli lika koji govori na srpskom anime. Zadnji epizod. Da, znaš ko je? Pixi. Dragan Stojković je meni Pixi. Sad ćete ga gledati zbog toga. Ono će pogledaš cijelu seriju. Šta je stvar? Ovo je baš klasična sportska, ono kaže old school sportski naslov, timski naslov. Da. Futbol je tema, da se razumijem. Da. Mislim da su zaključili po terasovima. Ja futbol ne podnosim, o čemu da vam kažem. Ja sam ovo gledao kao drogiran do kraja. Toliko dobro prikazuje kako se stvari odvijaju u kolektivu, kako zajedničkim snagama ljudi prevazilaze prvo trvenje između sebe i onda potom obaraju neke... Giant Killing znači ono obaraju... Šta obaraju? Jedni drugi ili? Ne! Kristina! Morala sam se. Molim. Budi se fangirl u njoj, što smo dalje, što smo bliže ovim novim animeima, nije fangirl, ovako izlazimo. Imaćete prilike da... Sve se dalje udaljavamo svetlosti, Bože, hvala se. I stvar je u tome da dolazi trener, novi trener u klub. Klub trenera je baziran po Mourinho, očigledno. Njegov specijalizam, tako zovem Giant Killing, to je spoveđivanje jakih ekipa. I tu imamo gomilu. Taj trener je bivši igrač i mnogi navijači su ljutni njega i otišao iz kluba u vreme kad je taj klub bio najjači i onda se vraća i svi ga živi što kaže spaljuju zbog toga. I potrebno mu je bilo mnogo vremena da taj tim ujedini, a potom po ujedinjenju tima da se sukobljava sa nekim jačim klubovima i pobeđuje ih. I sad stvar je u tome isto što je meni jako, jako drago. Da je dosta likova bazirano po pravim likovima, znači imamo Wengera, Arsena Wenger, imamo Michela Platinija, imamo gomilu Brazilaca tamo, ne znam ja koje su, imamo Pixija na kraju kao vođu, kao trener jedne ekipe. Tako da je to, i svi pričaju na maternjem jeziku, znači priča se holandski, priča se francuski, priča se srpski. Dakle, imamo Pixija u zadnjoj epizodi koji izgovara tri rečenice na savršenom srpskom, a isto je titl koji govori šta vam govori, onda tu bude malo jezičke interferencije i to, znači,
Uglavnom to je to, što se Giants Room ne tiče, velika preporuka, stvarno nije poznato uopšte, a mnogo dobro odrađeno ima u futbalu. I, ko voli futbal? Ko voli futbal, ma i ko ne voli futbal, tako da će ga vratiti u zadu. Tako da je to to. Jeste. Evo ovako. Sad ćemo da pređemo na malo poznatije stvari koje vi znate. Kako ti smetamo da pustimo ovo? Pa nema veze, ne. A sad ćemo pričati o Kuroko no Basket. Stari! Hvala. Znači, vi se derete, ja kažem stavite, vi stavite. Ovako. Svi znamo da ste ovo svi počeli da gledate, jeste videli lepe čike, krenuli da ih međusobno šipujete. Tišina! Hvala. Je li to prave dugu? Ovo je slika. Da. Da. Get right! Da li moguće biti očiglednije? Evo mi upravo s ove strane gledamo, ne znam kako da vam putim. Da, ali piše Kuroko no Basket is game. Video. Pa, aj pusti, pa traži na... Kuroko no Basket is game. To je otprilike kao reći, nebo je plavo, voda je mokra. To je otkrivanje tople vode. U svakom slučaju, sad da se ja vratim na... Ne možeš reći. Ne možeš reći. Uglavnom, ko će prvo? Ja reći. Ajde, ja ću da počnem, pa ćeš ti da nastaviš, pošto imaš ti mnogo da kažeš. Ajde. Znači, Kuroko no Basket, a opet se vraćamo, započeli smo da šipujemo sa čikama koji igraju košarku, a onda smo krenuli još više da šipujemo drugi čike sa koji igraju košarku. Čipujemo, sad ćemo da krenemo da se ono bet koje je bolje išlo. Evo, ajde. Vratite pažnju kako je ubrzala pričanje ove. Izvinjavam se. Automatski, kad imam time limit, krenem da pričam. Ok, sad ću se. Svi znate priču, ne moram ni da pričam. Jasno je. Sve je jasno, ali ono što, zašto ljudi gledaju Kuroko... Priznajte, svi gledate Kuroko no Basket zbog svakog mogućeg momenta kada je jedno drugo pipnu, štipnu, miđu, pacu, što je zacrvene se, znači čovjek dolazi, pomeri mu ruku, ovaj se zacrveni. Pa i ovdje skorene momente kad se gleda. Da, ovdje počinje ona tipična soft porn jao i tenzija. Yes! I od tada kreće eksplozija shippinga još više. Da. E, izvoli. Pripravam se ja jutro za ovu tribinu i sad čitam teme ove na Wikipediji, a na drugom kompjuteru sam natrala ove da mi išlo brže. Možete malo da se stižemo, hvala. Da mi išlo brže priprema, natrala sam dečka da googla klipove, naziv anime serija pa Best Gay Moments. Možete da zamislite njegov očaj što je to prvo morao da radi, a drugo kad je naletio na Kuroko no... Kuroko no Basket. Eto. Kuroko no Basket. Ne mogu ni da izgovorim na mogu ženiku. Da, kad je naletio na ovo i prvo što je bilo pušta klip, kaže, ali ovo je toliko očigledno, ovi se čak ni ne sakrivaju, pa reko to ti kažem, sad smo naišli na dobre naslove. E, sam tu baš i nisam toliko se neslažu sa tobom, pošto mislim da je to sve stvar marketinga, jer kada su provalili Japanci da su šipovi ono kao the thing, svi su marketiški pravili da što više i više izgledaju gej, a u stvari nisu. Jer jedan moment nemate moment out of the closet, zato sam ja toliko se iznervirana. Čekaj, stići ćemo posle. Dobro, ali ja sam se zato iznervirala za Yuri on Ice, jer sve ide ka tome da su oni divan gej par, a nijednog momenta vi nemate dokaz 100% da su oni gej par. Ne zanima me što su razmenili u crkvi, u ovoj Santa Maria de la Salute prstenje, ne zanima me, nisu par. Nisu rekli, we're gay. O tome ćemo kasnije. A da se vratimo mi na Kuroko no Basket. Da. Ne vidim ništa. Slušno. Ali ja mislim, po mom mišljenju, da su ovakve stvari još interesantnije i da mnogo više pucaju na... Nagoveštaje. Na nagoveštaje. Da se ljudi stvari lože na to, može biti, a ne mora da znači. Zato što im to daje širinu razmišljanja. Razumeš? Da, da, da. Različite, iz jedne serije nemaš uvijek iste likove koji se šipuju, nego se šipuju ono različite, naročito kad imaš tim, pa međusobno, upravo zato što
ništa ne postoji zvanično, a svako sa nekim ima neki moment i tako dalje i onda... Otvara više mogućnosti. Otvara više mogućnosti. Da, ali ja sam očigledno čudno čim hoću da imam ono crnu na belo. Jesi. Jesi realno. Sad. Nisi jedina mogućnost. Da. U svakom slučaju, ovo je fenomenalan, fenomenalan naslov gdje je sport potpuno nebitan. Znači, zaista, da se ne lažemo. Pa da. Gdje je karakterisano kao ovaj shonen i gdje imate fenomenalnu kompilaciju, evo, znači, klip na YouTube-u, Kurokono basket is gay. Tako se zove klip, pogledajte, fenomenalan je, znači to je stvarno plakanje od smeha, stavite u perspektivu sve poređane delove serije tako jedno sa drugim, to je plakanje od smeha i u svakom slučaju preporuka odlična za zavisi što hoćete da gledate. E sad, ono što je zanimljivo u Kuroko na basket je ta isto, mislim ono, apart from the gay, je to taj način njihovog odnosa, rivaliteta, isto opet imamo te sve nove, ove, stare elemente, ja srpski sam zaboravila, stare elemente i zanimljivo je to da dolazi dečak koji uopšte nije namenjen za basket, igra basket. Da. I imate taj neki koncept nečeg novog u, da kažemo, sportu, nešto kao novo, došao je čovjek od 1,70 m igra basket, mislim, ono kao, šta, zašto ti ovdje, zašto si ovdje? I imate variaciju karaktera šarenih kosa, koji su zanimljivi... Seleni i ljubičasti. Da, ljubičasti boje obiljeni isto. Sa različnim bojama kosa, slatko nacrtanim, koji su na oko privlačni, animacija koja je na oko privlačna isto, i gdje kada gledate, više gledate zato što je sve šareno, nego toliko, i zato što su gej, nego da gledate za neku, kao da kažemo, priču. Jer vi znate da će oni da pobedu u jednom trenutku. Nebitno je, priča je nebitno. Uvijek će da pobede na kraju sezone. Da. Ne sezone, sezona. Da li je to bitno uopšte? Ne. Ne, u ovoj seriji ne. Ne, tako da ova serija je više pravljena... Ovo je baš fan service. Ovo je klasičan fan service. Imamo još par naslova koji ćemo pomenuti kasnije, prosto zato što su u kasnijim godinama došle. Da je ovo klasična serija. Da, sad ćemo da pomenemo sljedeći isto koji volite, to je Haikyuu. Haikyuu je u moment kad je izašao Kuroko no Basket, to je bilo davnih 2012. kao anime, tad je izašao i Haikyuu, međutim... Pa to je nije školiko davno. Pa nije, ali Haikyuu je tada bio, nažalost, outshined by Kuroko no Basket. Kasnije se fandom aktivirao, ne znam kako. Znači ja znam da se aktivirao fandom tek tamo u 2014. 2012. su još ljudi bili klimavi i nije bilo toliko, mislim, ono što ja volim kod Haikyuu, pa znam da kažem kod basket, kod Haikyuu je taj timski rad i meni se sviđa taj njihov cakan stil crtanja, rađenje po mangi naravno, i po mom mišljenju u Haikyuu nema toliko tih, da kažemo, gej momenta koliko imate u Kuroko no Basketu, što je verovatno razlog zašto je on bio popularniji u to doba. Da, ali isto tako i Haikyuu je monstruozno popularan. Sada da. Monstruozno je popularan, imaš nenormalnu fan bazu, na svim možeš da ga nađeš, tako da ne manjka njemu popularnost, jeste naravno. Da, e sad, ja mislim da je Kuroko no Basket pobedio zbog tog fanservisa, ali Haikyuu je dobio zbog tih cakanih likova koji imaju, tako su malo slatki, imate onako malo lude likove, malo su blesavi. I zato su oni u stvari dobili popularnost više zbog toga što su blesavi i što su, imaju prave face fenomenalne. Znači, mislim, meni je Tanaka omiljen sa facom, molim lepo, ja to radim svaki put kad idem na ispit. Ali definitivno su u to doba bili outshined by the fan service. Ma je nešto dobro? Majok. Dobro, vidimo koje ti naslove voliš, a koje ne voliš, jasno pa, nam je. Jasno nam je, za sve nam je jasno. Hoćemo da idemo dalje. Da. Diamond Days. Pa ćeš da kažeš nešto? Pa ja? Što, kako ne? Moraš da kažeš nešto.
Pa priče malo o bejsbolu, ti si bolji za bejsbol. Znači, možeš da usporediš dva bejsbola. Sad ja prebjegu što vi krenete, sad ja, sad moram ja nešto. Sad moraš ti, brate, mi ćemo malo da čutim, do sljedećeg nastavka. Što da kažem, bejsbol, hvala Bogu, je popularniji u Japanu, nego sad u svijetu, jer zapravo jedan od tri najpopularnijih sporta u Japanu, za jeve se sumo rvanja i dželezima. Da, bejsbol je mnogo ogromno popularno u Japanu, ima mnogo. Znači ima mnogo serija, ima mnogo anime koje se bave njime, recimo evo pomenuli smo One Outs ovdje, imate Major koji ima milion sezona i imate Diamond Race. Tako da, koliko vidim tu ima nekog, ne kažem, mislim, identiteta kao među likovima. Kazuje i Agent. Tako da. Ne mi da ti ja čitam ta imena. Evo da vam kažem, ne mogu da... Ja ću da čitam imena. Ok, pravo da vam kažem ono... Ne, ovo je dalje prethodni, da. Ovo je dalje, znači... Kad je to izašlo više? To je izašlo nešto 2013, da. Generalno neprimećen, pre svega jer je... Nije pretarano popularan, ne. Što se fandoma tiče? Fandom je druga stvar, to što ne pišeš nije, ali kad je popularnost u pitanju, u Japanu je bio ekstremno popularan, ali van Japana nije, pošto bejsbol baš i nije popularan u drugim zemljama, samo u Americi. Samo u Americi i Japanu, da. Da. I zato nije imao nikakvu popularnost, jer ko bi se setio da gleda anime u bejsbolu? Mislim, 500 trajima u bejsbolu još. Dobro, valjalo bi sad u ovom trenutku da pomenemo jednu veoma bitnu činjenicu koju nismo pomenuli na početku. Zašto se generalno prave sportski anime? Veoma bitno jeste da su oni pravljeni ciljano da bi se promovisao određeni sport. Naprimjer, kada opadne popularnost nekom sportu, oni su pravili serije, ovo je naravno sve posledica, mislim, nekih drugih stvari, ali su pravili serije da bi ispromovisali određeni sport, da bi ljudi počeli da se bave, da se upisuju na taj sport itd. Tako da, sportske serije imaju i tu, da kažem, težinu, znači imali su neku tišinu, ali mislim da je to sad već uveliko... Dobro, sad je prevaziđeno, a da ranije jeste. Kako je došlo do toga, kako je došlo do te transformacije? Pa Slam Dunk je počeo, pa je onda došao Kuroko na basket i onda je sve otišlo... Slam Dunk, da, mislim da je Slam Dunk. Pa to nego, zanimljivo je gledati sa ove vremenske distance kako se zapravo razvijalo, ne mi nemoj baš kada razvijalo, ali menjalo fokus prvo sa publike, da je čaka na devojčice. Možemo da poredimo da je sada sportski anime koji je pravljen za dečake i one girlies, power girls and shit like that, one kao mačkice i tako to rađeno za devojčice, a zamenile su se potpuno u suprotne strane gdje imate sada te ženske cutie patootie magical girls koji gledaju više Japanci zato što im je njihova waifu tu, a ovamo imate devojke koje gledaju lepe muškarce da ih šipuju međusobno. Ali da, ali to je samo to, ajmo da se opet vratimo na jednu drugu stranu, naprimjer kod shonena. Ako veliki broj devojaka, odnosno žena, gleda shonen serije i to ne prevashodno da bi šipovala likove, zato što su priče dobre. I zato što uopšte shonen nije tematski namenjen samo isključivo teenage dečacima, prvo gleda ga starija publika da krenemo od toga, ali gleda ga jako veliki broj žena, tako da, znači, priče su dobre i mislim da je tu došlo na neki način do tog odnosa, do menjanja, slažem se, ne gledaju ljudi masovno sportske anime serije da bi šipovali karaktere, ali sad u današnje vreme okej, možda da, ali recimo kod shonena koji možda kao žanr najbliži ovim sportskim anime serijama... Pazi, to jeste, shonen se gleda zbog priče, ali ja ti kažem da sportski anime su izgubili svoju... primarnu funkciju. Sad su uglavnom fanservice, o tome pričamo. I što dalje idemo, sve više fanservice ima. Što se daje vidjeti, da. Mi smo se sad izgubili na pola priče. Šta? Sljedeće. Ne, da bi se prijeći. A ne, čekaj, nismo još. Fali još jedna. E sad. Sad će naslov je...
Sljedeći naslov, ne znam koliko ste u... Ok, ima vas stvar. Jeste, jeste, zato što iskreno ne znam koliko ste upoznati sa još jednom panel, još Lela, ja ne mogu da izgovorim ovo sad, ja ne mogu. Ne znam, ni ovo, ja ne mogu, nisam. Jomuši panel. Ko bi pravio sportski anime o likovima koji voze bicikl? Ali su otaku. Otaku voze bicikl. Ja ne znam ko hoće da gleda otaku u dupe. Znači, ja ne znam. Ne znam, ali dobro. Ne je kadriranje ovog animeja katastrofa. Ja sam lepo rekao, tu će fetiše su mi čutni, ali meni. A bude u nekim takvim ljudima, bude ovako prvo pravo. Šta je onda problem? Čekaj, moram to da pravi. Zato što nije, zato što nije dupe, to je... kocka. A čekaj, pri njegov še nacrta. Pa vidi mu bilo, pogledaj, imam dupe njegovo nacrtano, pogledaj kocku, pogledaj šta je ovo, šta je ovo. Ali gledaj kako on smeša, on ima tu, znaš ono, prvu facu i štiglićast je sad. Prvo, svi imaju glave, svi izgledaju kao bubble heads. Šta je radim u svojim životom? Znači, jedan štap na kome je stavljena glava. Da. Ne, majke, pri čemu ova faca toliko ne odgovara, mislim, ovom telu, šta je ovo? O tome ću biti bubble heads. Znači, bubble heads. Imamo dva šota boja i sve ostalo treba da budu obišoneni neki. Ovo je neko. Ne. Ali, bez obzira na to, pedale. Pedale. Tako ćemo ih zovemo. Pedale su popularni i mislim da u 99% slučajeva ceo anime su izvukli čika sa zelenom kosom i čika sa crnom kosom. Tako da bez njih ja mislim da ne bi ovo bilo uopšte popularno. Ne znam, meni je... Ali meni, mislim, ne znam šta da vam kažem, sem... Priča jeste dobra, ima lepu priču, imaju taj lep, da kažem, razvoj priče, što nije ono kao nabacano 1, 2, 3, čao. Ali, i priča lepo teče. Ali, zašto ovo za bicikl? Ovi su budeš nekako da rade. Zašto ne, davno nije bilo. Poslednji baja na bicikli je bio Kintaro iz Golden Boya pre 20 godina. Pasi, baja na bicikli? O, da. Baja na bicikli je barem izgledao bolje nego ove baje na biciklama. Pa da, ima, pravo se. Da, sad, 3, 4. Sad, čekaj, pripri s kafe ide. Ajmo, čekaj, 3, 4, sad. Daj! Pa, pustila sam se malo duže. Dolazimo do vrhunaca, kad je voda u pitanju, voda je krenula svuda. I svih mjesta na koji niste znali da voda može da pođe. Ovaj anime se pojavio 2013. 2012. je izašao teaser gdje su ljudi masovno krenuli da sve redom šeruju zbog lepe vode, lepih likova koji skaču u vodu. Niko nije znao šta se dešava, niko nije znao šta je ovo. I nikog nije bilo briga. Nije bilo briga, lepe čike. Na Facebooku. Znači, katastrofa. Pojavio se anime. Mislim, ne katastrofa je bilo moj ceo Facebook, jer ima 3000 prijatelja, nemoj. Ali, pojavio se 2013. prije i počinje masovna sara. Masovna histerija, pozna mene masovna sara na ovaj timeline-a, to je newsfeed-a, mislim, ja sam volala, neću da kažem, neću, guilty pressure jeste. Ali, činjenica je da prva sezona je bila dobro odrađena. Prva sezona je imala neku tu tenziju, taj rivalitet, taj deo gdje ste imali priču dvoje najboljih prijatelja iz detinjstva koji su postali rivali, zašto su postali rivali, kako je desilo, sve je lepo, super išlo. Kako dalje ide anime, sve više su bliže i bliže, sve su više bliže facu uz facu. Idemo dalje, jeste, čiki su lepo nacrtane, izgledaju poplivači. I uglavnom su polugoli. Imamo, svi mi smo zajedno, budimo realni, svi mi smo bili go. Kreće šipovanje masovno, završava se prva sezona sa ono bang, dolazi druga sezona i iskreno ja sam bila razočarana sa Eternal Summer. Ja nisam bila razočarana. Druga sezona je toliko u priči pala, toliko nije imala neku tok normalne priče, sve je išlo zbrda zdola, sve se ubacilo sve više novih karaktera da bi bilo sve više šipa.
Free se pojavio kao potpuno, znači nije me nikakva adaptacija, pojavio se nijotkuda i bilo je lepo uneti malo plivača u celu stvar. Ovaj, jer mislim da oni nisu baš bili onako in the spotlight ranije. Tako nešto. Ali u suštini ovaj anime je nažalost ima tu, da kažem, istoriju da je počeo sa savršenom, znači prvom sezonom i kako su sezone dalje išle, sve išlo na dole. Onaj film je još i okej, ali kako je sezona išla na dole, druga sezona samo išla na dole jer se pojavio magično, sad jedan put je Rin tema svakoga i svakog hoće Rina, hoće Sosuke, ali nešto stalno ovo radi. Svi smo već zaključili posle druge epizode da je on ima neki problem sa ramenom, tako da, ono, sa moje strane priča nije bila loša, u prvom, u drugom su već izgubili ono, smisla. Možeš da kreneš na Fangirl League. Ne, aj ti prvo. Pa da, ajde, ajde, Pederi u vodi, ajde sad. Pederi u vodi, ajde. Šta ima da kažem o tome? Generalno, potpuno sam svestan da nisam planiran publika za ovo. Ma, otkud mi to, jel da? Otkud mi to, šta znam? Tu prvo, ja sam, bukvalno sam preživao pola prve sezone, posle su već počelo da biva jako, jako neprijatno za gledanje. Kao što rekao, Hota je krenula iz svih mesta. Moja meni voda krenula iz očiju, bukvalno. Ja ti kažem iz svih mesta. Iz očiju, jer sam blak od njuke, na kraju. I rekao sam u stvari, Nenade, nisi došao na ovaj svet da bi se mučio na ovaj način. Ovo će ti biti meha svim dovoljno, da li te kažeš par reči. Mislina, hoćeš reći par reči? Hoću reći par reči. 2013. Što je bilo relativno skoro. Pre četiri godine. Pa, to ti kažeš. Evo, tri. Ja sam već uvodiko matora žena i sa mojom najboljom drugaricom smo u Grčki. sedimo, smrzavamo se u nekom hotelu, pošto je tipa neka zima. I šta ćemo da radimo? Ajmo da gledamo taj Free. Bože blagi, sreće pa smo imali alkohol. Igrali smo drinking game i odgledali za jedno večer otprilike cijelu sezonu. Ono je toliko dobro gledati sa pravim društvom uz alkohol, ono je plakanje od smeka. Znači, plakanje od smeka, to je toliko... Ajde da brojimo koliko puta će ljudi da kažu Makoto, Makichan, Haruka. Da vidimo koliko puta će da budu Rei i Nagisa gay. Da vidimo koliko puta će Haruka da uskoči u vodu. Shot. Mislite, mi smo bila pijena posle tri shot, posle ono... Pola sata. Pola sata. Pola epizoda. Ne, pola epizoda, šta je pola? Šta? Jedva. Mi imamo toleranciju na alkohol, da smo natali više. Da, u svakom slučaju, meni je ta serija toliko dobra, ali stvarno je vredi gledati u, da kažem, specifičnim uslovima. Ako ste legalni, samo... Ako ste legalni, nećemo da navlačimo, djeca. Ne, nemojte. Ne možemo, da izlazimo novinama opet. U svakom slučaju, super interesantna serija, zato što radnje, opet kažem, prilično sekundarna, ali oni što polu voli u svim epizodama. Mislim, pa da budemo realni, nije ni razvoj likova nije nešto spektakularno. Šta će ti? Ali ne treba ti lepe čiće koji su goli skaču u vodu. Imaju razvoj mišića, jer bi ovaj dovoljan razvoj. Razvoj mišića. Ako vam treba ikada anatomija, odite malo na tripa, pogledajte. Sada će Nenad dobiti svojih 5 minuta. Hvala ti se, Bože. Izvoli. Iskreno nisam očekivala da će neko da zna. Ozbiljno, ja sam se jako prijatno znanio za tom reakcijom. Ping Pong The Animation. Šta? Sad sam kapirao za šta je, a? Aj, kažem se malo. Uglavnom, Yuasa. Masaki Yuasa koji je krajnje diverzan u svom radu ili napravi apsolutni pogodak u sredinu ili promaši planetu pa kruži negdje kod Jupitera. Ovo je jedan od prvih serija. Manga postoji već, boga mi, 20 godina, ima igrani film, gdje u početku 2000-ih Ping Pong igrani film. Međutim, ovo je možda najbolji anime, ono objektivno najbolji anime od svih koji su prikazani danas. Zašto? Zato što je isto studija karaktera i studija odnosa karakterima, gdje je sport u potpunosti nebitna stvar. Ne kao u ovome Free ili tako nešto, već u tome što... Misliš kao Hajime no Ippo, da je sport,
građevinu, ipak se pokazuje kako se razvije jedan boksera. Ovo je kao Ashton & Joe. E, Ashton & Joe, da, kao, to sam htjela kažem. Kao Ashton & Joe, gdje imate dva lika, njihov odnos, četiri glavna lika kroz koji ide juxtapozicija, gledaš da je juxtapozicija. To je kad se dva lika postavi u suprotnost jedan prema drugom. Ovdje imamo četiri lika u juxtapoziciji, ne dva. I dramaturgski perfektno, znači... E, ono što... Iskreno, htjela sam da ga gledam, ali sam zaboravila kad sam videla i bila sam u fazonu... Ljude odvija uglavnom animacija. Animacija je fantastična, samo što je stilizacija ovako kakva jeste. Stilizacija se meni sviđa, iskreno. Da. I to što, mislim, donekle opravdano ništa manje tebi. Znači, Ping Pong je jebeno remek delo da anime, znači, možda... Mi je možda nekako sam sigurno najbolji anime u zadnjih onog. Ovo je jedan od tri anime iz 2014. godine koji nešto valja. A pa dobro, pošto je anime propo inače. Pa anime propo već davno, ali hoću da kažem. Te 2014. godine imali smo Ping Pong, imali smo Barakamon, imali smo Shingeki no Bakugo. To su tri anime da su nešto, da je nešto bilo. Pa da, to se znači. I to je jedan na tri. To je jedan na tri i to je s razlogom, stvarno jer je... prvo što je ono, sve urađeno kako treba. Baš ono je onako old-schoolerski, i urađeni odnos među likovima i razvoj likova i njihova, kako bih rekao, postavljanje likova od definisanja jednog preko drugoga i vide se neke mnogo zanimljive stvari koje nisu tipične za anime. Recimo kako likovi proživljavaju krize i identiteta i svog, da kažemo, igračkog, igračkog mentaliteta im dolazi iskušenje. Imamo liga koji je savršen igrač koji se zapravo trese od napada panike svaki meč. Imamo na mnogo ozbiljnijoj, da kažemo, razini, na mnogo ozbiljnijem nivou nego većina gove. I ljudi dosta disuju Ping Pong jer ga smatraju neozbiljnom igrom, ali to je samo... Ej, ja sam igrala Ping Pong u školi, ali to je samo poenta da može epska i nevjerovatna priča da se napravi od jedne tako trivialne igre. Pa da, što, ja sam zato uvolila, mislim, u početku kad sam gledala, ja sam gledala više zbog to što sam ja bila mlađa pa nisam se toliko u psihologiju zagledala, baš ono, nego sam gledala i ja vidi lijepe čike pa mi onda zanimljivo kako se čika ponaša, ali kasnije sam stvarno krenula da gledam i ono dlaku jajetu bukvalno svaku novim animeima, pošto što sam sve starija shvatila, ma sve više. Pazi, ovdje nema lepih čika, pa nema lepih nazad čika. Ako su psihološki dobro odrađeni, ja ću da gledam odmah. Ovo pogledaj momentalno. Hoću, odmah ću doći, zapisujem. Počnem, spajmo mi na fejsu. Laži se. E sad, zapušite uši, stani, da vam dam hint. We were born. Yuri on Ice! Je, imate 16. Imamo tamo Yuri on Ice. Stani! Hvala. E sad što ste lepo izvrstili, jeste bili stup. Hvala! Je odustao, bravo, deca, ustup! Imamo ovdje naše čiki Yuri on Ice. Ovako. E sad, sve to lepo, sve to divno. E sad ću da vam uništim anime u 5 minuta. Dajte mi 5 minuta. Još 5 minuta! Ja ću sad da ustanem. Ja sam krenula da gledam. Ni laptop neće čak sad. Šta radi ovo? Pa idem na nazad, ali onda vraćam. Ni laptop neće Yuri on Ice. Nalazim. Evo, ja sam krenula da gledam Yuri on Ice. Tako što volim prvo figure skating, sedela sam ovih dana i gledala sam. Ovih dana sam htjela da gledam uveče, nisam stigla nažalost, ali gledat ću reprizu figure skating champion koji je bio, championship. Ali, dolazi prelepa animacija, prva epizoda, otvara se sve. Ja hype na ovom nivou, znači skyrocketing hype, savršeno sve, joj bože vidi ovi su gej, joj bože kako su slatki. Iskreno, fangirl vas, vidjet ću. Što dalje ide anime, ajde idemo gore dole, dođe peta epizoda i onda kreće čuvna debata, da li su se zagrljeni ili poljubili. Stani, ne derite se. Kreće debata, kreće sve. Samo dobro, okej. Spoiler. Nije spoiler, svi koji su došli ovdje su gledali. A ne sam zavljala za tebe, spoiler na stole. Mislim, ja znam, ali... Okay. Mene ne interesuje. Nastavimo dalje. Yuri on Ice.
ajde, top, svi smo se tad rasplakali ko živi, bili smo u fazonu, hvala Bogu, neki su rekli, hvala Bogu, poljubili su, drugi su rekli, ali nije, oni su se zagrlili. I onda je krenula čuvena debata na internetu. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Tu se gijeli čas dva minuta ovako, čas dva minuta ovako, pa se ne vole, pa se vole, pa jedan put kuće se maka čin, maka čoks, all of a sudden. Znači ono kao, šta? Ode Viktor, ovo je ostane. Vratimo se mi nazad, a Viktor, Viktor, sve je super, da, kraj, odlazimo, 10 epizoda, kulminacija, svi su, znači, plakali, ja sam plakala sve, Isidora s kojim sam ja držala bet, da li će biti gej ili ne, ovako se trese jer ne znaš što će biti, dolaze 2 epizode, a pop, pop! I anime se završi sa... Cliffhangerčinom. Da! Kao svi ostale anime. Zašto sam ja razočarana u Yuri on Ice? Prvo. Izvinjavam se. Yuri on Ice je počeo kao jedno jako potencijalno anime koje mogu da ima lepu, suptilnu gej priču sa gej... Znači, suptilno. Pa mislim, suptilno. Ali mogu da ima lepu gej, o tome priču kako, znaš, ono, pored sporta i sve, postoje dva muškarca koji se vole i da im niko ništa, znaš, nema problemu i tako s tim i tako dalje. I moglo je da ima tako potencijal. Međutim, teta koja je radila ovaj anime nema pojma da režira. Ne treba joj dati ni 2 kokoške, znači, kupo ne bi da treba dati ni 2 kokoške da čuva. Nacrtane. Samo se slavi. I, naravno, Isidora je meni rekla, propašće, propašće, bila je u pravu, dajem joj, evo ovde, ispred svega, ispred svih vas, kažem da je stvarno bilo u pravu, ali smo završili da na kraju ni jedna ni druga nije bilo u pravu. Ona je rekla na to da oni nisu gej pederi, ja sam rekla da su pederi, a oni su se stavili na negde između. Ono, tačno su ga gurnuli da ne treba. Znači, ali ajde što je to? Stvar animea, nego što odjedan put u animeu magično dolazi, posle 3 epizode, dolazi toliko likova koji nemaš pojma ni njihovu priču, ni ništa. Samo su lepi, stoje, jedino ko se meni svidio iz cijele te priče mi je bio Chris, ja se izvinjavam. Ali njegov na kraju kad je rekao, merci, ja sam umrla. Istog sekunda. Chris je okej. Sve onako kao relativno okej. Pojavljaju se onda dvojica koji su bili na početku, nema ih. Pojavljaju se, evo ovaj čik, Kines, pojavio se u jednoj epizodi, u 2 epizode se pojavio, jeste Kines ovaj malo. U 2 epizode se pojavio, otišao. Korejac koji ima potencijala da bude neki karakter, nestao i sedao u kući samo radio. I to je to. Pojavio se otapek niotkuda, s 2 zadnje epizode dolazi Juriju, ja tebe znam, mi se znamo, ajde budemo drugovi, a shipping everywhere. Pojavi se, dolazi, uradi ovo, Juri uradi ovo, oni su automatski ship. Nema pojma, ni ko je otapek, ni zašto je tu, ni kako je tu. Pičit, odjedanput, da budem prvi, kako se zove, tajlanski, jel te, figure skater, odjedanput mu se magično u 12. epizodi Dream pojavi na to da svi zajedno klizaju i da imaju svoj neki performance. Ljudi, jeste li malo pobrkali lončići i poklopčići ovde, mislim, ja ne razumem. Anime je počeo kao sasvim solidna stvar, završio se kao sve pomešano i nigde nikakve priče. Jedino koji je tu, ceo, konstantan, to je Yuri On. Yuri On je jedini konstantan. Viktor je počeo kao neki najgori nadrkani čika, mislim, ne nadrkani, meni je izgledao da je po, ali ste, budite iskreni svi, mislili ste da ćete zajebi Yurija na kraju. Počeo je kao najgori negativac, završio se kao dobrica mica pica, a Yuri je krenuo od na, ja sam seksi. Znači, dečko koji juče nije mogao da pogleda ovog u oči, trčao, skidao njegove postere, sada njemu dođe. Tvoje plave oči ti ste mi bitni. Moj čoveče, skočit ću na te. Mislim, ja ne razumem. Šta se dešava u tom animeu? Znači, jedino je Yurio ostao od početka do kraja malog grumpy child. That's why it's my child. I love you. I zato ja volim od svih njih najviše Yurioa, pa 10 mesta, pa svi ispod njega. S time što je Viktor ovde, pa Juri. Pa svi ostali. A možda, čekaj, možda i Kris ispred tebe.
slušaj, ona, ja tebe volim, ali dete moje, dete igra. Tako da, anime je imao takav potencijal da bude dobar anime, e sad, pored toga što je priča o Bože Gospode, dragi mili Bože, zašto sam ovo gledala, animacija je bila super na početku, onda smo na kraju završili sa Lugnim Pipom koji igraju na... I da, i mislim da smo svi smučili kad smo videli iste sekvence za Eros, jedno 775 puta. Znači, te dva miliona puta ja gledam ono... Mislim, ne mogu više! Onda kao, se namrštim. Kao, izvini, mogu da se namrštim na početku, pa da onda se nasmeje, pa da poliže usta, pa da pošalje poljubac. Ne, oni su morali da stavili iza nju usta na poslednog epizodu. Mislim, u suštini, smučio mi se posle nekog vremena jer sam gledala iste sekvencije, iste nastupe, te 50 puta, to je isti nastup, samo ubačen na drugu poslednju. E sad možeš sve da kažeš. Sužali da nacrtaj, bo šta da kažem posle tebe i imate da ti ovaj... I JJ mi se ne sviđa uopšte. Ali, sviđa mi se što je jedini heteroseksualan i što je bio kao Cartman obučen u zadnjoj epizodi. E, sad sam završila sve što sam htjela, sad moj režij izašao jer ima neko nešto da doda, pošto mislim da sam okej sve rekla. Blago Jus. Došao sa nama da drži ovaj predavanje. Tako da, nadam se da mi bilo zanimljivo što sam u 5 minuta uništila ceo jao i onaj si. Nisi uništila. Da, inače to su pederi na ledu. Zaleđenu. Mislim, pederi na ledu su pederi zaleđeni u vodi, u stvari. Ovo je free sa čvrstom vodom. Eto, free sa čvrstom vodom. Samo što je free još koliko toliko ima, ne zanimljivo, pa ovo još u stropu. Jer imate da dodati ili? Ne, brate, moram se sebi. Ovo, moram da stojim plaćati. Aha, dobro, sad ćemo i pričamo o nekim animejima koji će da dođu. Imali smo pedere, znači, u vodi. Imali smo pedere na zaleđenoj vodi, a sad ćemo da imamo pedere koji skaču sa veće visine ili ti fri sa veće visine. Daj će da se pojavi 2017. godine. Ništa se ne zna, izašli su tizeri. To je anime koji bi trebalo kao da bude Oskar kačim u vodu. A sad ćete da čujete o jednom mod Guilty Pleasure-u koji treba sad u januaru da izađe, koji treba, ne sad u januaru, izvinjam se, sad u februari mislim, ili martu, ne u martu, izvinjam se, u martu da izađe, moj Guilty Pleasure, ja sam cvitala te mange i iskreno preporučujem svima da ga odgledaju, a to je Welcome to the Ballroom. Vrlo vezana za ples. Ples je moja stvar i ja zato sam jako vezana za, ovaj, za ovu mangu. Ja volim latino ples, ja volim standardne plesove, to sam radila i obožavam ih. Elegancija, pokreta i sve me mislim i nadam se da će animacija biti ono, predivna za ovo, ali ono što je lepo je priča. Ja sam čitala mangu, priča je zanimljiva, nemate mnogo tu sada da šipuje, mislim možete da šipati, ima dva lika koji su šipable, ali ja barem to gledam više sa heteroseksualne strane. Priča je divna o dečku koji je krenuo da radi ples bez veze da bi jednu devojku krenuo, da bi devojku tu u stvari ovaj, očarao i šta sve ne, i onda saznaje da ta devojka ide na taj ples isto i zbog toga hoće da nauči da bude što bolje plesač, da bi sa njom plesao, a splet okolnosti ga dovede sa milion i drugih stvari. A, crtež je malo čudan, kao što možete vidjeti tamo u ćošku, imaju malo čudne face, ali priča je jako dobra i jako je lepo i ja se nadam da kad bude izašao anime da ćete da mu date šansu, iako je o plesačima, iako je nešto što je ono, da kažemo, relativno clean, a ne toliko shippable kao što su ostali, kao što će daj verovatno biti. Ja vam to preporučujem jer mislim da može da bude nešto spektakularno i to će trebalo sad izađe u martu. I sa ovime bi ja mislim da smo zaključili i završili našu divnu i sad pitanju. A sad možete da pitate pitanja sad kad sam ja završila svoj rent. Jer ima neko nešto da je naša ovaj, kako se zove, traktat bio ovako više ekskluzivnog karaktera. Pa znaš kako, malo sam na kraju, izvinjam. Da, morala ti kao. Očekivali smo, ali da, bravo. U svakom slučaju, to su neke od naslova koje smo mi izdvojili da vam prikažemo. Naravno, ima tu jako kvalitetnih naslova koji se gledaju zbog priče, koji nemaju nikakve veze sa ovim i stvarno preporučujemo. Pogotovo možete pitati Nenada za preporuke za takve stvari i generalno za ozbiljnije naslove.
Da. Da se ne lažemo. Mislim, on je pisao lektire animea, tako da ako ste gledali lektire, ako ste išli po lektirama za animea, ako volite sve što je to bilo, pitajte Scanfingera. Scanfinger će da da najbolju preporuku, ja vam neću kažem, on je velja toliko dobro preporuka, Scanfinger, požavam te. Dobro. O, u svakom slučaju, znači, to je bio neki odabir, mi smo sada ovaj, završili sa time, vidim, da, ok, slušamo pitanje. Samo da se pitam, kako ćete se preživite ako izađete i ako vas neko od mojih fangirl teca, kako ćete da preživite? Samo da ste se rekli. A, misliš, zato što sam uništila Jurio Nice za 5 minuta ili tako te stvari, misliš, a? Ne, opušteno, opušteno. Čestočaj, uzmi mikrofon, nemoj da se deneš. Okej, prosto inače sam poznata po tome da me cijela sala čeka. Ne vrni se, i ova Iza i ja sam poznata, mislim da Viktor, na. Okej, okay. Uglavnom, slažem se totalno sa svim stvarima koje ste rekli, ali kako mislite? Što, pazi. Pa što ste već imali? A vi ni velika. Pazi, slušaj. Ja prvo sam razbolila, evo, sad ću ti reći zašto. Zašto na tebe samo? Ja sam razvalila vrata davno Beokona 2012. Zaključano vrata. Ako dođeš ka meni, imam da se zaletim u tebe kao, znači imam da ti izboksuju ko kaže meni ko igra igriće, da znate on igra tenka. To je... Ljudi, čuli ste, ja sam tenka. Znači nema zezanja. Ja sam samo htjela da proverim. Ali inače, ništa, mislim, u suštini, nikoga ne džađujem ako voli nešto što voli. Niko ovde nije da vas kritikuje zašto to gledate. Naravno, vi gledate što se vama sviđa. Mi smo samo dali naše neka... Pa da. Pričamo o pederima, tu volimo toleranci. Pa bukva. E sad, naravno, vi gledate do what you want, do what you... whatever swings your boat. Znači, bukva. Whatever swings your boat. Ja imam jedno pitanje. Pošto je... plakat, kako da kažem, izazvao to stanovi. Ja ću najverovatnije da umrem 5 minuta nakon što mi jak dođe. Nećeš, nećeš doći kod nas. Mi ćemo te čuvamo. Čuvamo te, evo, pod paktom si sa nama sad. U svakom slučaju, htjela se kažem, ne da se osjećam sa tobom. E sad, pazanje u tome što definitivno, znači, zaključak cele priče je da je sportski anime otišao iz originalnog svog znači, da kažemo, korita, potpuno drugo. I da definitivno što dalje idemo, bitnije je da bude lepa animacija i da karakteri budu shippable, da sve manje priča je bitna i sve manje je bitno o tome koji je, jel te, skating shit, da li je skating, da li je ovo, da li je ono, nije bitno. Može da dobaš. Znate kako, mi smo ovde došli prvo sa idejom da, došli smo sa idejom da se zezamo, znači da pričamo o dve strane svake serije. Znači vi ovu našu ideju možete da primenite otprilike na svaku seriju, samo sa malo različitim receptom. Tako da ove ideja je bila da ove se što više zabavimo, znači niko od nas nema nikako, da kažem, ozbiljno ni mišljenje o ovim serijama, niti očekujemo da su one nešto pretrano. Pa to kvalitete ima jako, da, naravno te naše, jel? Ali u svakom slučaju mi se nadamo da ste se lepo zabavili ove sa nama i da smo vam dali neke preporuke. Šta tako da ako... Ja sam bila, ja nešto kažem, samo čekam pošto je Višnja pričala. Pa. Još jedna stvar koju sam ja sam htjela da nadodam na kritiku koju je Višnja rekla je s obzirom da je sportski anime, neki drugi primjeri od ranije, kao na primjer Hajime no Ippo ili čak i Kurokono Basket Slam Dunk su inspirisali ljude da se bave tim sportom i donekle ga objašnjavaju. Donekle ga objašnjavaju dok u Jurio Nice mi, koliko god da su se ponavljala ta ista klizanja, mi nemamo pojma kako da li oni dobro rade ili ne. Tu si upravo. Prvo, i da li čak sada dobije sve pojene ili ne, nam nije pravi greške, jeste pravi greške, što vidiš na ruku, to ne. E sad, to je jedini problem kod, inače problem kod figure skatinga je što ti stvarno ne možeš da vidiš da su ti stvari. Ja gledam to, pratim, oni su stvarno pravili svaki pokret kakav jeste. Znači svaki pokret je u tanči tačak. Oni su radili, ja mislim, rotoskopiju. E sad, pazun je u tome što tu nije objašnjeno kako se takmičenje vrši. To si u pravu, u potpunosti, slažem se sa tobom. I nije u potpunosti objašnjeno, da kažemo, ne može da ti dočara onako svu tenziju s tog takmičenja. Više ti pratiš njih dvojicu koji se grle, s obzirom na to, nego, s obzirom na to koliko je bio akcenat na klizanju, ima smisla da budu objašnjeno.
ping pongu, nisu objašnjena pravila i leti loptica i ti gledaš kao vržano ide ovaj Kinez, ide to, ali to se tako brzo završi i nije bitno zapravo koje su pravila ping ponga, dok ovdje ti možeš da gledaš 3 minuta klizanja i onda ti nije zanimljivo ako ne znaš šta gledaš. To imaš pravo, to imaš pravo. To si pravo. Mi moramo da završavamo ovu tribinu jer nam već signaliziraju. Kenji je trebao da pravi koreografije i on bi mogao reći publicika koje su te greške, koje je neko problem napravio, ali nikad, ali to nisu iskoristili. Da, spomenut ćemo samo još jednu stvar, da sve što oni rade je napravljeno tako da je nemoguće ni jedan klizač. Sensei je lezba pobično. Okay. Hvala vam najljepše što ste bili na ovoj tribini i želim vam ugodan dan, vidimo se na kostru.